I pored toga što je maksimalna količina alkohola u krvi 0,2 promila, vozačima se savjetuje da usled predstojećih novogodišnjih i božićnih praznika, ali i u vreme krsnih slava, ne sedaju za volan u pripitom stanju. Kad znači, sedaš za volan, ni trunka alkohola. Ne bi trebalo ništa da se popije, s obzirom da tako rizikuješ i svoja i tuđi život. Desilo da nekad popiješ i sedneš za volan? Nije, vodim računa o tome maksimalno. Alkohol je jedan od glavnih uzročnika saobraćajnih nezgoda kojih je u ovoj godini bilo preko 990, a život je u njima izgubilo 38 osoba, ponajviše pešaka, dok je povređeno 833 lica. Iz policijske uprave u Sremskoj Mitrovici ističu da su policajci u Sremu registrovali preko 43.000 saobraćajnih prekršaja tokom ove godine. Pored toga što ugrožavaju vlastitu bezbednost, bezbednost svojih najmilijih, ugrožavaju sve one ostale nevine ljude koji će u svakom slučaju poštovati ove preporuke ili već imaju svest o tome da je izuzetno rizično učestvovati u saobraćaju pod uticajem alkohola. Imajte na umu da je jedno veliko pivo dovoljno da dobijete kaznu od 10.000 dinara, polovina ili trećina nečije plate, nije uopšte za igranje. Zato oprezno vozite i ne zaboravite, nije smešno kada vozi alkohol.